Koliko para? Koliko je para? Eto, ta flaša kod tebi bi bio, kod tebi, 50 maraka. Oh, šukrina ona, krema 30. Pa eto, uzmi ti od šukrijeba, uzmi od šukrije pa se maži. Kažem ti, dedo sam sebi maži lice s tom tečnošću. Znaš koliko se podmladio? Neće poštar penziju da mu da. Ozmino. Pa eto, pitaj poštara. Sad je meni dilema, penzija ili krema? Gdje ti sebe pamiđa, ti kod da se ovo ljepla mu nije. Majke, majke.